ćao ljudi, dobrodošli u novi vlogmas. Danas za vas imam potrošene proizvode. Počet ćemo prvo od šminke, kozmetike i hemije, a u nastavku gledat ćete i hranu. Ima mnogo zanimljivih stvari od hrane, grickalica, slatkiša, svašta nešto novo što sam probala. Ali prvo ćemo da počnemo od ovog zanimljivijeg većini, zanimljivijeg dela, a to je kozmetika i šminka. Prvi jeste Dove dezodorans, neću mnogo da dužim, bit ću brza i pre samog početka skuvajte neku kaficu i obavezno se subscribeujte, odnosno prijavite, pretplatite na moj kanal, šta god da vam dole piše, kliknite u znak podrške, vama je to jedan klik, a meni će zaista mnogo da znači. I dakle, prvi proizvod koji sam potrošila jeste Dove dezodorans. Ja njihove dezodoranse zaista obožavam. Konkretno ovaj mi se nije baš svidio. U početku mi je miks bio baš lep, ali nakon nekog vremena je baš počeo da me guši zato što je miris dosta sladunjav. Zatim jedna predivna kupka koju sam sa zadovoljstvom potrošila. U pitanju je kupkica iz, odnosno gel za tuširanje iz Oriflame-a. Sa dinjom je i kokosom, kokosovom vodom. Stvarno miriše prelepo. Osjeti se na dinju i onda u tom trenutku kada je već bilo previše, se osjeti taj miris kokosa. Ali je taj miris kokosa izuzetno blag, jedva postojan, više se osjeti dinja. Ali je baš lepo onako osvežavajuć miris, kao što vidite sve sam potrošila sa zadovoljstvom i volim njihove gelove, stvarno su odlični, tako da preporuke za Oriflame. Zatim maska za kosu koju sam jedva čekala da potrošim, uopšte mi se nije svidjela, toliko je blaga, poput nekog balzama. Ja sam ju uzela iskreno samo zbog pakovanja, ovo pakovanje mi je bilo preslatko, pritom piše da je sa mlekom i medom i mislila sam da je stvarno dobro. Piše navodno i da je ovdje i profesionalna. Doduše, platila sam je nešto baš malo, oko 300 recimo dinara, nije bila skupa, ali bez obzira očekivala sam da će bar nešto da radi. Nije radila ništa, sve sam potrošila, miris je prejak i ne omekšava kosu. Slabija je i od balzama, tako da ovo preskočite ako u nekom trenutku odlučite da kupite, nemojte moje preporuke. Zatim šampon za kosu koji mi se baš svidio, u pitanju je Wash & Go. Ja nisam neki veliki ljubitelj njihovih šampona, ali recimo onaj sa papajom mi se jako svidio i onda sam zato rešila da dam šansu i ovom, zato što je sličnog sastava, ima poprilično blag sastav, ne sadrži silikone, sa ružinom je vodom, baš mi se svidio sastav i rekao, ajde da mu dam šansu, cena je bila povoljna. Mada je i pakovanje malo od 200 ml, ali je mala količina bila dovoljna zato što je jako gelast i jako lepo peni. Miris izuzetno blag, osjeti se miris ruža, ali ništa sad preintenzivno. Zatim jedan gel za umivanje koji sam jedva čekala da potrošim, znači ovo mi se smučilo više. U pitanju je It's Skin, pakovanje je ogromno, ovdje ima 150 ml, ali ovo se presporo troši. Jedna mrvičica kao ono kad vas uče koliko je paste dovoljno da stavite na četkicu, e toliko je ovoga dovoljno da stavite na dlan, da protrljate i da sumijete. Zato što ovo peni kao nenormalno. Istina je da ovo jako lepo čiste lice, da vam zaista koža bude čista, da se lice ne umasi ono posle pola sata kao da se niste umili, koža ostaje mekana, ne isušuje kožu, sve je to super. Ali ljudi, što od ovoga oči bole, peku, svrbe, ovo je strašno. Tako da sam ovo molila koristim isključivo ujutru, jer uveče za skidanje šminke šanse nema. I ovo više ne bih kupila samo zbog toga. Imaju gel za umivanje i sa bananom i još jedan, da li je aloje ili nešto, nisam sigurna. Ovo je bio sa vitaminom C, odnosno sa narandžom. I kažem, lepo on, i čisti lice, i sve je to super, ali, brate mili, što štipa za oči, ako, a nisu mi nešto dosetljive oči, ali ako vam generalno, ako su vam oči otporne na sve, probajte, što da vam kažem, dobar je, ali ja ovo ne bih više kupila samo zbog toga, potrošila sam do kraja, sve sam iscijedila, jer je dobar, ali ne vredi, inče se isplati, jer kažem, mrvica je dovoljna, a cena je negdje oko 500 dinara. Zatim, losin za telo koji sam obožavala i ovo mi je drugo ili možda čak i treće pakovanje po redu. U pitanju je Velnein losin za telo, Lilijeva robna marka sa kokosom i vanilom. Ovo toliko lepo miriše, međutim meni se ovaj miris već zgadio, ovo mi je kažem drugo ili treće pakovanje za redom koje sam kupila.
Iako ja nisam neko ko maže telo svakodnevno, nemam tu naviku i, Bogu hvala, nemam suvu kožu, pa ne moram. Izuzetno lagan, ne ostavlja masne tragove na koži, brzo ga koža upija, brzo i lako se razmazuje, ima pumpicu, tako da mi je stvarno bilo jednostavno za korištenje. Ima 400 ml i ovo mi je predugo trajalo jer sa dve pumpice ja namažem cijelu jednu nogu, za dve drugu i dve za ruke i jedna, ne znam, tipa za stomak. Ja sa 5-6 pumpica namažem cijelo telo, ali bukvalno. Zatim, još jedan Lilijev proizvod, u pitanju je krema za pete sa ureom. Ovu kremu stvarno jako volim, već sam je kupovala. Stvarno je odlična, ukoliko imate suvu kožu, stopala, može i za ruke čak, zato što je baš onako masna, gusta, jaka, kažem ima 10% uree i mislim da ima i pantenol u sebi, nisam sad sigurna, ali baš je onako masna, hranljiva i baš lijepo oporavlja kožu, može da posluži iz ruke, ali je baš masna, jedino pre spavanja, ali za pete, zašto i jeste namenjena, je odlična, kao što vidite ja sam sve iscedjela, obožavala sam da je trošim, najjeftinija, a najbolja krema, mislim da je tu oko 200 dinara. Ovo je krema koju sam dobila u nekom setu novogodišnjem prošle godine, ali sam tek sada nedavno počela da je trošim i stavila mi je u torbicu zato što je malo pakovanje i mazala sam ono kad god osjetim potrebu ruke, kad sam i van kuće i na poslu, zato što je baš onako lagana, brzo se upija u kožu, nije masna, mnogo lepo miriše. Miriše mi na naranđu i na neke kolačiće. Potrošila sam je do kraja sve što sam mogla, iscijedila sam. Baš mi se dopala, ne znam da li je ima ovdje negdje da se kupim, mislim da ne. U pitanju je neki brand Bottega Verde. Koristila sam već nešto od njihovih proizvoda i stvarno sam uvijek bila zadovoljna. Zatim od šminke potrošila sam napokon ovaj Catrice primer. U pitanju je Hydro primer koji je, jel te, za hidrataciju koži. Ja ga imam već pa dve godine, ako ne i više. Stvarno sam ga davno kupila i to na rasprodaji i više ga nema, ali generalno stalno oni imaju u ponudi 3-4 vrste primera. Jedan koji je recimo za hidrataciju kao što je ovaj, jedan za proširene pore, jedan za masnu kožu i tako. Uvijek imaju nekoliko, uvijek je to neka približna cena od recimo 500-600 dinara. I manje više, ja mislim da su oni svaki put isti, samo da je drugo pakovanje. U svakom slučaju ovaj primer je dobar. Ja sam ga čak koristila nekada i samostalno bez da nanesem kremu. Može da se koristi i nevezano za šminku, zato što je kao neka krema. Mnogo lijepo zagladi kožu i koža bude toliko izuzetno mekana. I ako imate suvu i normalnu kožu i treba vam nešto da vam dodatno hidrira, probajte ovo. Možete da, kažem, koristiti samostalno ili u kombinaciji sa šminkom. Mislim, zašto i služi kao, jel te, primer, jer lijepo zagladi kožu, tako da pudrik baš lijepo legne. Kažem, nema konkretno ovog pakovanja, ali probajte njihove primere, odlični su. Kad smo kod Catrice-a, moj omiljeni pudr, novo otkriće njihovo, pudr kojim sam ja očarana, ali zaista, nisam znala da je, nisam verovala da je toliko dobar kad su ga svi hvalili. Ja obično kad svi hvale, ja baš sad neću da kupim. Jer nekako uvijek imam utisak da to svi hvale samo zbog marketinga, da ne znači da je uvijek proizvod dobar. I onda uvijek čekam da onako svi prestanu da pričaju i ako prestanu baš svi da pričaju, znači da proizvod i nije valjao. A ako nastavi par osoba da priča, onda možda postoji nade. Ovo je pudr koji svi već godinama hvale, zaista, i rekao ajde da ga probam i ja. I nisam se pokajala, pudr je odličan. Moj broj 002 porcelan bež, pudr koji je mat na licu, koji izgleda savršeno, ne izmasti vam se licu u toku dana, fenomenalan za normalnu i masnu kožu. Ako volite taj mat izgled, probajte. Ja ću ga definitivno kupiti ponovo. Onda nešto za kuću. U stvari imam još dva proizvoda što se nege tiče. Imam ovaj serum koji bacam. U pitanju je Eucerinov. Ovo je tester pakovanje. Dobila sam da probam, međutim, meni se ovo ne dopada. Jako mi isušuje kožu, puno je alkohola, već kad sam miris osjetila, osjetilo se baš na alkohol. Kao čist alkohol da mirišem. Međutim, nisam htjela da sudim. Koristila sam ja neke proizvode koji imaju dosta alkohola u sebi, pa mi nisu smetali. Međutim, od ovoga su mi se napravile kao neki pečati po licu. Imala sam ovdje dva, baš kao da mi se tu baš tu onako isušila koža, imala sam suve te pečate i jedino s čim sam povezala je ovaj serum, zato što ništa drugo u rutini nisam novo ubacila, ništa novo nisam isprobala sem ovoga, tako da ovo ne bih kupila u velikom pakovanju. I CeraVe, ovo je krema koja baš zaglađuje kožu, ovako izgleda, ovo je isto tester pakovanje, ja sam ovoga imala, mislim, 20-ak.
i rešila sam da trošim te neke testere koje imam da više ne čuvam. Ja sam ih koristila za ruke. Ova je krema koja može da se koristi na cijelom tijelu. Ima 10% ure i jako podsjeća na ovu Velenu kremu. S tim što je ova... Ovo je možda mrvicu masnije, mislim masna i ova, ali nekako možda je s druge strane malo hidratantnije, što znam, doduše ovo je samo za pete, ovo možda se koristi, ja mislim, i za lice i za tijelo, gde god imate tu suvu kožu. Dakle, krema koja baš onako zaglađuje, ja sam je uveče, meni ova kestica bila za tipa dva korišćenja, baš onako lepo natopim ruke, imala sam ih puno, sačuvala sam samo jedno da vam pokažem i voljela bih ovo da kupim u velikom pakovanju. Miris nema nikakav, čak malo onako smrducka. Namažem onako dobro ruke pre spavanja i ujutru kada ustanem i kada odem da operem ruke, osjetim na rukama kao da još uvijek imam krem i kao da ispiram. Jer napravi tu neku zaštitnu barijeru, mislim da koža upije koliko je dovoljno, a ostane taj neki sloj da vam štiti ruke, tako da je super za hladno vrijeme i ako ne grešim, mislim da može da se koristim za cijelo telo od glave do pete. Što se pranja veša tiče, imam 4 proizvoda. Prvo jesu Persil kapsule koje redovno kupujem. Više volim Ariel, ali kada nađem Persil na popustu, ja kupim, mislim zašto da ne. Ovdje je 13 kapsula i ja najviše volim da ih koristim za šareni veš. Obično kada perem na 60 stepeni, ubacim jednu ovu kapsulu i ne razmišljam. Lepo mi operu peš, kažem, peš. Veš više volim, kažem, Ariel, ali dobri su mi ove Persil, tako da kad god ih nađem na akciji, ja ih kupim. Zatim jedan omekšivač kojim sam ja oduševljena. Nisam neki fan Duel omekšivača, više sam fan Lenora, ali ovo kako sam probala, definitivno sam rešila da ću više davati šanse Duel omekšivačima. Ovo tako dobro miriše. Inače piše da je parfemisan, ja sam ga uzela zašto je bio na nekom popustu. Jao, ljudi. Kakav miris. Ovo miriš je nekako skupo, luksuzno, prelepo. Nije mi pakovanje toliko lepo koliko mi je lepo ovaj miris. Obavezno probajte ako na ovo naletite. Piše da je za 68 pranja, nije sigurno, ali da mi je jako dugo trajao jest. Ja sam stavljala jedan ovaj čep. Čep nije toliko veliki, ali je sasvim dovoljan i toliko lepo i dugo miriš odeća. Tako da od mene zaista sve preporuke, litar i 700, ja sam ga na popust uzela, ja mislim za 400 dinara, tako nešto. Zatim jedan tečni prašak koji sam nedavno poručila sa DM-ove aplikacije, u pitanju je dečiji. Uzela sam ga zato što je ovo bio u tom trenutku najpovoljniji tečni prašak. Miris blag, nežan, šta dugo dočekujete kad su u pitanju ovi baby detergenti za pranje veša. Baš onako nježan, blag, bebeći miris. Lepo mi je prao, ne mogu da kažem ništa loše. Da bih ga kupila ponovo, bih ako bih našla nekom ekstra popustu, ali sada da bih potrčala da ga uzmem po punoj ceni, nesigurno. I još jedna stvar što se veša tiče, a u pitanju je, ovo je sredstvo za mašinu, odnosno 3 u 1 proizvod koji bi trebao da čisti, da daje sjaj i da neguje mašinu za pranje veša i također omekšava i veš, odnosno omekšava vodu. Što se ovoga tiče, ja stvarno nikada ništa za mašinu nisam kupovala i koristila protiv kamenca. Znam da postoje razne sredstva, ali ja sam uvijek bila u fazonu, nekako sam se plašila da mi ne znam, možda se to lepo ne ispere, pa da mi posle ne izazove neke iritacije na koži. Uvijek sam nešto bila skeptična. Miris je izuzetno lep. Ja sam se plašila da miris ne bude jak. Miris je baš lijepo onako osvežavajući na neki tečni prašak. Miris je mi malo na mentol, na nešto ljuto. I nije se osjećao ovaj miris na odeći. Nije ništa smetalo, potrošila sam. Tako da ću ovo sigurno u nekom trenutku kupiti ponovno. Ne moram sad odmah, ali da bih voljela da kupim ili ovo ili nešto tome slično. Da, definitivno. Mislim da ne može da škodi. Mislim sad sam izgledala da ne može da škodi. Ne vidim da li je nešto uradilo, ali verujem da će mi mašina u nekom trenutku sigurno biti zahvalna. I posljednji proizvod jesu maramice za čišćenje kuće. Ovo su DM-ove, ove limitirane za čišćenje svih živih površina, za brzinsko brisanje sa mangom. I mogu vam reći da sam nedavno probala mango prvi put u životu i toliko sam se razočarala. Jedan zašto sam ja mislila da mango ima sličan ukus breskvama, odnosno nektarinama, ali ništa posebno. Pravo da vam kažem, ništa posebno.
Ukus mi najiskrenije ima kao, najsličniji ukus mi ima šargarebi. Slatko je, ali nije nešto što bih pojela da mi zadovolji potrebu za šećerom, za slatkim, za slatkišima. Kao šargarebu kad pojedem. Sladunjev ukus ima, ali kao ništa specijalno. E, takav mi ukus ima i mango. Nas. Bar ovo što ima da skupi ovdje kod nas. Što se mirisa ovih maramica tiče, sad mogu definitivno da potvrdim da ne miriše na mango, jer mango ne miriše ovako. Ovdje se osjeti neki cvetni miris, jako je lepo. To je to što se tiče ovog videa, nadam se da vam je ovo bilo interesantno. Ovo je prvi deo potrošnih proizvoda što se tiče kozmetike, hemije, šminke, a u sljedećem videu gledajte što sam to potrošila i isprobala interesantnog hrane. Tako da vidimo se sutra u drugom delu. Mua, ljubim vas puno i obavezno mi ostavite neki komentar ako ste probale nešto od ovoga ili makar jedno srce u znak podrške. Subscribeujte se i družimo se sutra. Mua, ćao!